stalno mesto, to jest u parceli, negde u maju, znači pre Svetog Nikole je iznešeno. Nije nešto bilo isto, imali smo ni par dana visoke temperatura gde je došlo do ožegotina na stablu, jer je bila visoka temperatura i zemljište je bilo vrelo. Tako da gde god je stabljika malo više udarila u grudvu, tu je rasad bio pao, tako da je bilo nekog malog presađivanja. I onda mnogo brzo se pojavila bakteriološka plamenjača, što nikada nije, ja barem se nesim da je u tom ranom periodu kod nas dešavala se, odmah po rasađivanju, ali sa bakteroklinom koje je na vreme to odradio, sprečio i bakteriološku plamenjaču, tako da i ona više nije neki problem. Grinje smo rešili sa uraniusom glenikim, ostali insekti sa talentom, tako da trenutno nema problema ni insekata, ni grinja, ni tripsa, čak ste više i bolesti. U narednom periodu jedna ta alternarija i antrakoza koja će praviti problema, ali evo sad će to da rešavamo isto sa sekvencom, sa vokalom i to je to. Obično tim koji dobija ne menja se, ja sam zadovoljan, imam uspeha i ne vidim zašto bi menjao. Pristupačne su cene, iako kažem hemija ne ulazi nešto previše u krajnju cenu proizvoda, možda nekih 20%, što nije nešto previše, ali svaki dinar u poljoprivredi da uštedimo valjda za nas. Apsolutno, svi koji rade u granici fitofarmacija su toliko prijatni i objašnjavaju do tančina, tako da samo primenite njihove savete i 99% je uspeh zagarantovan. Domaćin će svaki znati, dobar savet se isplati sa novog portala Vreba, Saveti sa Agroneba. Posetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.